poštovani gledalci Arene Sporta, dobrodošli u novu epizodu naše emisije Teme do Arene. Naš današnji gost je neko koji je karijeru završio pre dve nedelje. U dalekom Kazahstanu odigrao je svoju poslednju utakmicu za Astanu i onda se vratio u Beograd gde će živeti u narednom periodu. Još uvek razmišlja čime će se baviti, ali o tome pričat ćemo sa njim u narednih nešto manje od pola sata. Možda već i pogađate o kome je reč, to je neko koji je igrao za Partizan, karijeru gradio pre Kazahstana u Nemačkoj i u Španiji, a dugo je bio i deo reprezentacije Srbije, sa njom učesnik na dva mundijala. Antonio Rukavina je neko koji je eto skoro došao u Beograd na duže vreme. Mi smo iskoristili priliku da ga odmah pozovemo, on se rado odazvao i hitamo sada ka njegovoj adresi. Dobar dan, Toni. Poštovanje. Poštovanje. Sa moje strane. Jes, kako ste vi? Odlično, nije loše. Jel uživate u penzionerskim danima? Pa, navikavam se još, navikavam se. Tek je početak, jel da? Da, gledam to kao odmor još uvek, ali pošto tek rano je još za to, ali navikavam se, navikavam se. Kada ste posljednji put bili u Beogradu ovako dugo, kao što je sada? Koliko ste tu već, neke dve nedelje? Pa da, tako više od dve nedelje, da. Pa obično, ono, pauzice te koje su, ono, kad nam, koliko, ono, profesionalni futboleri, uglavnom sportisti imaju, obično je nekih maksimalno mesec dana. Tako da uvek sam iskoristim vreme da odem negde, ne znam, sa porodicom van Beograda i naravno uvek pokušaš da dođeš što duže da budeš u svom gradu, ali ovo je sad, za sada najviše do sada, najduže. Tako da, verovatno, sad treba se naviknem još, supruga moja se šali sam, treba se naviknem na život ovde sad, pošto već koliko godina sam preko, tako da, navikavanje. Kada ste rešili da ova sezona koja se završila u novembru u Kazahstanu bude poslednja? Pa, mislim da to nije odluka koja se donosi ono tipa dan ili baš preko noći. Baš zato pitam, nije preko noći, da. Uglavnom to sam rešio još, pošto tamo počinje sezona od marta do novembra traje, tako da već početkom sezone, malte ne u januaru kad su počeli pripreme, tada sam već rešio da je to poslednja sezona, naravno opet pratiš ono kako se dešava sezona, da li će možda da dođe neki promen, ali mislim da je to to, da uvek kažeš da ima neke nepristojne ponude koje može da se dese, ali mislim da znam, svesan sam u kojim sam godinama, tako da mislim da je to jako teško. Jel vam je telo dalo neki znak da je vreme za pauzu? Ne, što je, obično kažu da treba igrati fudbal malte ne dok možeš da stojiš na terenu, ali eto, ja sam imao tu sreću da stvarno nisam imao nikakve probleme što se tiče povreda, fizički se dobro osjećam i dan danas, ali mislim da je onako glava je malo problem, više umor od fudbala. Psihički. Šta kaže glava, čime ćete se baviti sad? Pitanje koje svi postavljaju ovih dana. Trenutno još uvek nisam ništa rešio. Mislim da dosta igrača kad završavaju karijeru već uveliko pred kraj karijere već znaju prilike gde će da ih vodi dalje, da kažem, život ili posao eventualno. Trenutno meni sada nisam još razmišljao o tome, ali prvenstveno mi je bilo da dođem kući, da budem sa porodicom, pa ima još dosta života, tako da sigurno će se nečim baviti, sigurno će to biti u fudbalu, ali još uvek nisam rešio šta. Još uvek vagate da li trener ili sportski direktor? Pa trenutno sad trenerski posao me ne zanima, to je onako nešto što je možda, sad ne znam, igrači obično idu na tu stranu, još nije licence, nisam nikakve polagao, tako da želim da se zaželim fudbala, da li će to biti narednih 20 dana, mesec dana, 3 meseca, pola godine, ne znam, ali uglavnom da dobijem, naravno, neke, da imam ambicije, da bi želeo se bavim nekim poslom. Da li menadžerstvo, da li neka agent, da li trener, to još uvek ne znam. Pričat ćemo u kolima o karijeru, o početcima u Partizanu, putu u Nemačku i Španiju, pre svega na kraju u Kazahstan, pričat ćemo o reprezentaciji. Kada se podvuče crta, posle svih ovih godina, da li je Antonio Rukavina zadovoljan svojim karijerom? Naravno, sigurno da, mislim da i u ljudskoj, jednostavno, to je naravi nekoj uvek da uvek možeš bolje i uvek, ali naravno uvek ima i ona druga strana, mogla da bude i drugačije, tako da zadovoljan sam, pre svega ono što je san svakog klinca je to da, koji počne da igra fudbal, je da igra jednom od
dva najveća naša kluba, to se meni ispunilo i naravno da igra za reprezentaciju, tako da ovaj, što se toga tiče, ja sam zadovoljan. Drago mi je da su eto, te želje ispunjene, pričat ćemo o detaljima u kolima. Naravno. Hajmo do automobila. Kao što smo rekli, Toni, nastavljamo priču o automobilu. Hajde da krenemo od početka. Gde je vaša karijera počela i zašto ste izabrali fudbal? Je li bilo još nekog sporta u opciji? Pa, s obzirom da sam celo detinjstvo proveo u Novom Beogradu, u popularnim blokovima ili geto, kako već vole da kažu, nekako je tamo bilo ono, svaki kvart ili svaki taj, da kažem, svaki taj neki red zgrada je imao dole ono malo terenče za fudbal, to je u stvari bilo za košarku, jer naravno najlakše je to bilo napraviti konstrukciju koševa i onda smo mi, sećam se, pravili dodatne dole neke te šipke da smo mogli da uspemo od tih konstrukcija koševa da pravimo golove. U košarci nisi imao šansu. Da, nisam, da, što se vidi po visini, tako da nisam imao možda neki play da budem, ali... Samo u mlađim kategorijama. Da. Tako da, uglavnom je to bilo na većina, je to kako to ide, obično ide i ono iz društva, kako se opredeliš za neki sport. Tako da, eto, u mom kraju se igrao futbal i to je tako išlo, ono, obično... Kada je letnji raspust, to se igra fudbal od jutra do mraka i tako je to krenulo. Tako da, pošto je Bežanija tu, fudbalski klub Bežanija je najbliži, da kažem, bio gde sam živeo, tako da, eto, to je onda išao neki taj sled. Otac je naravno rekao, zašto ne bi počeo da treniraš fudbal, tada je se kretalo sa 6-7 godina, otprilike, pošto sada klinci već kreću dosta ranije. I eto, prvi klub je bio fudbalski klub Bežanija, gde sam počeo i eto, tom 15 godina celu školu fudbala sam prošao tamo. I seniorske prve utakmice odigrali ste za Bežaniju? Da, tako je, pošto, ajde, kao sad je to davno bilo, ali možda neki sa 17-18 svoje godine sam debitovao za prvi tim Bežanije, tada se fudbalski klub Bežanija takmičio u trećoj ligi, srpskoj ligi, da. Posle toga sam sa Bežanijem ušao u drugu ligu, pa zatim u super ligu, da li se zvala super liga ili, ajde, prva liga da bude. Neka Meridijan. Da, Meridijan je možda tad bila, da. Tako da, i tamo sam... A ko je trener koji vam je pružio šansu za seniorski tim? Tad je bio Đorđe Vasić, trener koji je bio čak pomoćnik Druloviću u reprezentaciji kada je Ljubinko Drulović bio selektor ono kratko vreme. On je prvi, da kažem, mene, da kažem, ono, obično u tim nekim omladinskim selekcijama, obično ima ono par igrača koji pretenduju da možda jednog dana igraju za prvi tim nekog kluba, ja sam bio među njima i došla je to red na mene da me ubace u prvi tim, kako već to ide u fudbalu i eto, malte ne, kao da kažem, bio sam neki kao biser kluba ili tako već. I eto, bio sam možda godinu dana, posle u prvom timu, kada u prvoj ligi kad smo bili, to jest u super ligi, bio je Dragoljub Bekvalac i bio trener. Tu ste samo pola sezone. Tako je, da, pola sezone, on sam polu sezoni otišao u Partizan. Dok ste bili u Bežani, ste razmišljali o kraju karijere. Da. I ta je priča prilično zanimljiva. Jeste, da, to je malo onako, da kažem, čudnije, ajde, jer... Mislim, verovatno svaki, da kažem, sportista obično u nekoj situaciji kada dođe da nije zadovoljan, na primjer, sa nekim svojim rezultatima, ili jednostavno vidi da jednostavno ne ide to kuda bi on želeo, ono, mislim, to je ono krajnje uvek, ajde da ga batalim, kao ajde da ne igram više fudbal. Ali kod mene je bilo nekako od početka, kad sam otkrenuo tih petlića, nekako sam uvijek bio u prvoj postavi, znaš, i to je nekako bilo ono za mene... Normalno da igraš non stop. E sad,
U prvoj ligi, to u Super ligi kad smo ušli sa Bežanijom, nekako kad si ceo život u tom klubu, ti nekako ni ne razmišljaš da to može da se desi, ti kao odjednom, to je za mene bilo tada kao da budem na klupi, naprijed. I desilo se da, to je možda bilo početak, drugo, treće kolo, sećam se da je bio Banatski dvor, je tada bio u prvoj ligi i Bekvalac me stavio na klupu i to je za mene bilo onako nešto kao ja na klupi, ko je li to moguće, kao, znaš. I imaš učinu onako, tati se sve ono ruši, ceo svet ti se ruši, da nekako misliš da nema dalje i to, znaš. I dešava se da bismo poveli 1-0, sećam se tačno te utakmice, 1-0 smo poveli, igrali smo u Banatskom dvoru i drugo poluvreme me ubacuje Bekvalac, a me ubacam kao desno krilo da bi onako defanzivnije malo sa dva beka igram da bi sačuvali rezultat. I dešao se moment da je bio neki korner za nas. Ja obično, pošto po onoj visini što smo pričali na početku, stojim uvek pozadi da sprečim kontru. I došla je neka lopta onako izbijena iz šesterca i ja sam samo teo onako da je vratim u 16, onako bila neka nezgodna lopta. I onako, sunce je neko bilo, sjeća se da je bio tad golman Poleksić, bio, obično imao neki kačkit je nosio, ili sunce baš bilo sa te strane, ja sam onako kako sam udario na ono što žargonski prešlo preko noge i samo je upala 2-0, kao ja dajem go, znači ono, sve ti se onako nešto vraća, znaš. Ali apropo toga je bilo zbog čega, pre toga to je bila ono, da kažem, prva utakmica, ali ja vidim te već tu nedelju pre te utakmice, ti vidiš da nisi u prvoj ekipi i to je meni onako ono bilo, znaš, već tu krenulo neko razočarenje, znaš. Ja nisam imao nekoga, na primjer, pored sebe, na primjer, neko iz moje familije da se bavio, na primjer, fudbalom ili da imao neku karijeru, nešto. Uglavnom, niko se nije ni bavio sportom, kamoli fudbalom, tako da niko nisam imao neke, da kažem, neki, da neko stručno može da te posavetuje ili... Ja sam ono svojom glavom, znači ono mlad, pa kajde, lud, donosim svoje odluke. Tako da sam, to je bilo te nedelje, prilike pre te utakmice sa Panatskim dvorom, je bilo da sam ja već u tržnom centru, imamo Piramida, pošto mi je to bilo blizu. Ja sam već ono rešio kao, ma daj, Batalić u futbol, idem da, šta mogu da radim, ono, ajde, školu, to što ima srednja škola, rekao šta ću da radim, rekao da idem da budem ono konobar, da konobarišem. I ta priča je bila maltene i onda znam da ono, naravno to ne znam mnogo ljudi, to znaju ljudi koji su ono bili bliski sa mnom, ono prijatelji, čak ni ono porodica tada nije znala, ali maltene ja sam se dogovorio sad tačno koji je kafić bio u pitanju, ja stvarno sam ne mogu se setiti, to je bilo davno. Dogovorio se da dođete na probni red. Kao ono, da, maltene dolazim, ja sam to rešio. I onda se dešava ta utakmica sa Banatskim dvorom gde ja dajem taj go. Taj go je bio proglašen za go kola, tada je SOS kanal tada dodeljivo DVD-e ili ne znam ja za najlepši go kola. Tad sam dobio DVD za najlepši go kola i tad se ono sve menja od te utakmice, da, kraj. I onda to je bilo ono, kad je utakmica tipa možda bila nedelja, ja već u ponedeljak ono javljam ne ništa od toga, nastavljam da igram fudbal i eto, i onda to kreće tako, a baš tu utakmicu protiv, eto, to ja mislim, ja verujem, naravno posle toga i kako bi se sve to izdešavalo, verujem u sudbinu i mislim da je gore to nekako jednostavno namešteno sve kako treba da bude, kažem da treba sve da se zasluži, ali mislim da ima dosta faktora sreće, to ta neka sudbina, karma, kako već. Tu utakmicu baš je pratio selektor tadašnje mlade reprezentacije Miroslav Đukić sa pomoćnikom mu je bio Dejan Govedarica, koji su eto slučajno došli na tu utakmicu, gledali i ja sam tu ušao nekim 15-20 minuta, nemaš ti sad nešto mnogo toga da pokažeš za to vreme, a opet i taj go nije bio neki individualni kvalitet, je bukvalno bilo ono izbi loptu samo da ne bi bila kontra i eto namesti se tako. Posle toga je dolazila utakmica, sad ne znam tačno koja, oni su dolazili ponovo da gledaju utakmicu, tada se... Da li je Basta tada imao problema sa povredom nekom, sledeći spisak mlade reprezentacije i Miroslav Đukić me stavlja na spisak i sve se okreće, ono, ceo život, cela karijera se okreće za malten za 360 stepeni i to je onako jako zanimljiva priča i meni je to nekako uvek
nisam ono želeo to uvijek da govorim sad, da ne bude ono kao ideja sad kao filmska priča, tako se desilo, ali stvarno je tako, ovaj, ja bi to volio ono mlađim, ono, naravno klinci koji kreću da igraju, da nikad nije ne kraj, odustaje, da ne odustaješ, da jednostavno nikad ne znaš šta može, eto, meni se malo te ne preko, eto, za 15-20 minuta mi se okrenulo tadašnja, eto, ta karijera, ovaj, tako da, ovaj, zanimljivo, jako. Ste od uvek bili desni bek ili ste to meni? Od uvek, da, od uvek. Ovo je nekako je to ono... Rasio si brzina. Da, to je ono što je bilo, da, ta brzina i eto, to je neka ubacivanje u napada, višak po boku sam ovaj, uvek. To je nekako bila ovaj, moja neka karakteristika. Ovaj. Kako je došlo do toga da odete u Partizan? Ko se interesovao, gde pa, ste vas videli? To se malo, tu je sad, pošto malo fudbalski klub Bežanija tada u to vreme, tada je bio ovaj... pokojni predsjednik Goran Mijatović, ovaj, posle njegove smrti nekako je klub, da kažem, onako, da ne kažem sad, počeo se raspada, ali uglavnom krenuo je onako malo da ponire klub i ovaj, sada, nažalost, fudbalski klub Bežanije igra u posljednjoj ligi, ovaj, nemaju profesionalnu ekipu, tako da ovaj, malo je bio neki splet čudnih okolnosti i jednostavno kako je to obično po tim manjim klubovima kada dođe do nekog, na primjer, nekih problema, obično veliki klubovi koriste šansu i ovaj, pokušavaju da uzmu naravno najbolje igrače. Meni se to, imao sam da kažem tu sad sreću jer upoznao sam u tom baš periodu Nikolu Damjanca koji je tada bio, koji je radio u fudbalskom klubu ovaj, Partizan i eto tako je došlo do kontakta i bilo je, u Partizanu tada su imali problema sa pozicijom desnog beka, Milivoj Ćirković je već bio na ovaj, kraju karijere, ovaj, tako da je tu sam vidio svoju šansu, vam u Zvezdi je bio igrao Dušan Basta koji je opet bio, ovaj, da, bio standardni, bio je, ovaj, da kažem, eto, biser kluba, bilo je da, jedno i drugo je ovaj, bila opcija, naravno ja sam izabrao ovaj Partizan, naravno iz svog, ovaj, navijačkog opredeljenja. Pa ne samo iz toga, jer više sam nekako gledao, jer to je uvek nekako bilo ono kao klinci ono u kraju, obično ovaj, ovaj navijač za Zvezdu, ovaj za Partizan, pa onda sad tu naravno ono kako to već sada ide, ovaj, podeliti se ekipe, ono Zvezda Partizan, ali mislim da sam bio već u neki da kažem ozbiljnim godinama, 21-22 godine, više sam gledao svoju karijeru i više sam imao prostora da napredujem. Jer naravno za mladog igrača najbitnije je da igraš, tako da ovaj, bile, da kažem, malte neotvorena pozicija desnog beka u Partizanu i naravno nisam pogrešio, što je sigurno. U Partizanu samo godinu dana, igrali ste večiti derbi, postigli gol večitom derbiju, u derbiju koji je Partizan izgubio, ali taj gol verovatno ima poseban značaj. Kako je igrati u derbiju i zašto je to po samo godinu dana odlazite po Dortmund? Pa, prvo, ovaj, što se tiče naravno derbija, mislim da je to opet nešto kad počinješ da igraš fudbal i naravno ti je želja da igraš u jednom od dva naša najveća kluba, a zatim da igraš večiti derbi, ovaj, sigurno da je to nešto ovaj, najlepše u našem fudbalu i najveća utakmica u našem fudbalu. Naravno, taj derbi nije toliko, u stvari svaki derbi je bitan, da me ne shvatiš pogrešno, ovaj, ali opet taj period bio kada je Crvena zvezda bila jako, da kažem, nadmoćnija, imala je veću prednost. Čini se tabeli bodovi. Tako je, da, 20 i nešto bodova je bilo, to je bila ona sezona. Ovaj, tako da, taj derbi je rešavao tipa da li će uzeti titulu, osvojiti titulu na našem stadionu. I onda je to maltene bio onako neki još dodatni motiv za nas, ali ono, u fudbalu ne ide na silu sve, tako da nismo uspeli tu da ne dozvolimo da uzmu titulu na našem stadionu, ali eto, opet pamtim taj derbi zato što je to prvi gol na derbiju koji sam postigao i jedini ovaj gol na derbiju u svojoj karijeri, sigurno da mi puno znači, naravno. Kako je došlo do te operacije Dortmund? Da, to, zbog čega godinu dana samo u Partizanu, obično, došao sam na polu sezoni, sam došao, ovaj, U januaru, da, tako da. Sa Žarkom Lazetićem to samo da je. Da. Je li tako? I tako je, da. I čini mi se i Darko Božović, golman, je isto tada došao sa nama. To je ovako bio paket iz Bežanije. Godinu dana iz razloga što, naravno, kako obično, kako to ide, dobiješ ponudu koju jednostavno ni klub, ni ti ne možete da odbijete i jednostavno za...
dalju moju karijeru je bilo najbolje jednostavno rešenje da odem, da jednostavno da, to je ipak velika stvar, ipak veliki klub Borussia Dortmund je zainteresovan za tebe, šalje ugovor, tako da mislim da, je, da nisam pogrešio. U Dortmundu ta polusezona igrali ste, standardno da, da kažem, onda je došao Jürgen Klopp. Da. Posle toga je usledila pozajmica. Tako je, Minhen, da. Kakav je Jürgen Klopp? Ajde, to je ono što bi gledalce moglo da zanima. Pa da. On tada nije bio ni popularan, ni vrstan trener kao danas. Ali nekako, sigurno da meni je kao, naravno, ipak velika razlika igrati u srpskoj ligi i posle otići u Bundesligu. Mislim da je to bila, to je onako... može biti da tih šest meseci kada sam došao, taj je bio trener Thomas Doll. Je bio trener i koji me naravno doveo i kod njega sam igrao sve utakmice i to je nekako onako bilo, možda dolaziš u novi klub, kako je kažem, onako napaljen si i jednostavno hoćeš da pokažeš sebe u najboljem svetlu i što sam ja uspeo tamo, ali jednostavno posle ja to govorim nekako, ja sam se opustio jer sam mislim, to je ono što na primer dosta naših mladih igrača pravi grešku kad ode preko, jednostavno misliš ako odigraš možda mesec, dva, tri, šest, dobro, da je to, da si tu siguran i... Da si kupio kartu za sva vremena. Tako je, da, mislim da svako to mora da prođe, da. I meni je, da kažem sad, drago, to je malo sad ovako, ali drago mi je s jedne strane, zato što, jer sam posle ono naučio da jednostavno u fudbalu je maltene svaki trening, svaka utakmica je 100%, moraš, svaki dan je neko dokazivanje, da li treneru, da li, da li ljudima iz kluba. Klopp je došao za trenera i imao sam onako otvoren razgovor sa njim, koji on mene zvao sa strane ili kancelarija, sad tačno se ne sećam, uglavnom je rekao da, i pošto sam mlad igrač, najbolje za mene da, da nađem neki drugi klub gde ću imati veću minutažu i jednostavno nije on ništa meni rekao ti se meni sviđaš ili ne sviđaš, jednostavno on želi bekovi da budu višlji, kako već, da budu onako fizički onako jači. Jednostavno ima takvu koncepciju, takva mu je bila vizija u Dortmundu, što je posle toga i pokazao da je bilo ispravno, jer je doveo opet na poziciju desnog beka, doveo Lukasa Piščeka, koji je to igrao tu, malte i završio karijeru u Dortmundu, tako da, ja, ali kao Klopp, kao, tad je bio naravno nov trener, ali odmah se videla to što ima i sada, tad se ono videlo, ima je taj odnos sa igračima, sjajan, čak ja koji, da kažem, nisam igrao kod njega, imam sve najlepše da kažem o njemu, jer jednostavno svaki igrač ceni kad mu trener kaže sve u oči, tako da to je bilo tako i zbog toga mislim da je sve ovo što danas, ove rezultate koje pravi danas sa Liverpoolom i ranije sa Dortmundom, mislim da to nije slučajno, jer stvarno je jedan od najboljih trenera na svetu. U Dortmundu delili ste slačonicu to kratko vreme sa Nevenom Subotićem, da. Bili mnogo godina u reprezentaciji. On je tad još bio onako, da kažem, nepoznanica u fudbalu kada je došao u Dortmund. On je sa Klopom došao iz Mainza, da. On je bio klinac koji dolazi u veliki klub, koji želi da se nametne, da se pokaže u velikom klubu. Imao je naravno svog, da kažemo, svog trenera koji je koji ga je naravno i doveo, ima je i verovao u njega, sad. Verovao u njega, što naravno opet pokazuje rezultati da nije pogrešio. Tako da imali smo onako kratko smo bili, on je uvek onako vidi se da je momak onako razmišlja nemački ili američki, sad ja ne znam kako se on, naravno on se izražava kao Srbin, ali ima onako... Nije odrastao u Srbiji. Tako je, da ima taj mentalitet malo nemački, tako da bilo je onako jako zanimljivo koliko je on želju imao da igra za reprezentaciju Srbije. Znam da je mene nonstop ono pitao, razgovarali smo o tome kako bi... kako je tamo, kako je u Beogradu, kako je, pošto je on dosta dugo, on u to vreme nije imao prilike da dolazi. I znam da je pokojni Radomir Antić imao dosta uticaja na njegovu odluku da prihvati da igra za reprezentaciju Srbije, jer imao opciju da igra ili za američku reprezentaciju ili za nemačku, tako da izabereš Srbiju, mislim, opet znači, naravno. Iz Dortmunda u Minhen 1160, možda to jeste korak unazad kada iz Bundeslige siđete u Cvajtu, ali kakav je korak kada iz Dortmunda pređete u Minhen? Da, to je malo onako bilo, tu je neka bila možda moja prekretnica te karijere.
nisam igrao u Dortmundu i bilo je da nađemo, naravno sad, za pozajmicu da odeš, sigurno da bi većina, možda 99% igrača bi izabralo da ode, naravno, sigurno da u Bundesligi je bio neki klub koji bi, gde bi ja mogao da igram i ko bi me želeo. Ali u to vreme je bio sportski direktor Minhena 1860, Miki Stević, koji je bio i legenda Dortmunda. I pojavila se ta, da kažem, ideja da odem tamo. On je pokušao da napravi Minhen, da vrati ponovo u Bundesligu. Sećam se da smo to finale, sećam se svi ukućani, svi smo gledali, navijali, samo da bi da dođu, da samo da doli da uđu. Villarreal, evo sada je i neki novembar, to je, zna da bude do 20 stepeni preko dana, dnevna, dok je u ostani minus 15 sada. Da je bio neki podatak da se mačka zaledila u hodu, koliko je bilo hladno u januaru. Imao je dres od Messija, od Ronalda i eto bilo je da kompletiramo, ajde da kažemo, ta top 3 igrača, bilo je Neymar, naravno. Yeah.